20 sati smo snimali moj video spot u Spori. Dođi sam da ti pokažem kako je to izgledalo. Počela sam dan sa kupovanjem hrane, scene i pakiranjem. Jedva sam stigla na lokaciju i na čitavom spotu smo bili samo ja, producent i fotograf. Kad sam se spremila, obukla, počeli smo snimat, zatim sam trebala da napravim fake curve, mozak da izgleda kao da jedem glavu i brzo otišla da se presvučem u drugi karakter. Napravili smo isto fake reze gde izgleda da su mi kao odrezali krila. Kad smo tu scenu završili, sve smo pospremili, došli kući i otišli montirati. Tako da, baš smo umrli, ali barem to je odgovorna.